zašto apsolutno svaki moj klip mora da počne s tim kako se ja budim i kako ustajem iz kreveta. Strašno, ali dobro, eto imate neku realnu sliku o mom životu. I okej, treba se spremim za pola sata, da, stići ćemo to. Aha, neću se šminkati, žao mi je, šminkat ću se kasnije. Treba da se sredim, dovedem u red i da za pola sata se nađem sa Stefanom. Idemo u Beograd na Discovered by Coke Bootcamp, gde ću, malo nisam rekla, učestvovati, gde ću da vas izveštavam o svim događajima. Mislim da će biti nešto jako zanimljivo, zato što ja iskreno nikad nisam bila na tako nečemu, zato što ono kao prvo nema veze s pevanjem, nema veze s vezom kad dođe do pevanja, ali iskreno ono ko zna, možda ja nešto naučim. Tako da sad ću da se obučem, da se spremim i ne znam da ću vam se javiti iz busa zato što ću verovatno mnogo da kasnim i da jurim bus. Tako da javit ću vam se sa bootcampa. Trenutno smo na bootcampu. Čekamo od Sobija da njegovo predavanje. Speech. Crveno, sve se crveni. Nemam pojma, od ovih novih, ne znam, Buba, Đala, Rasta, THC, Senida, Sarajevo, Marlon, svaki reper ikada mogući isto snimao na moje instrumentale. Radio sam i Stoju i Relju Popovića i ne znam. Trenutno sam sa Sobijem, on je bio naš gost danas, pričao nam je o muzičkoj produkciji. Želim nešto da te, izvini tebe, ali smijem tebe ili da Naravno. Želim nešto da te pitam, da možeš da daš našoj publici jedan savjet, jedan jedini. Koji bi to bio? Kako da uspiju, kako da postanu muzičari? Vera, rad, nada. Vera, nada, mira. Šalim se, pa da, mislim, samo da veruju u sebe i da puno rade na tome. Još jedno pitanje, hoćeš ikad snimati metal? Metal, naravno. Snimao sam pre par godina. Mislim, ne kao za sebe, ali kao u ulozi producenta sam snimao, tako da može sve. Posle repa možda i metal očekujemo. Metal, obavezno. Nikad se ne zna. Hvala puno. Hvala tebi. Zdravo, tema današnje lekcije je bila scenski nastup, jel da? Znači, ja želim da te pitam, znači zamisli sad da imaš nekog malog dečaka ispred sebe koji je mnogo dobar u pevanju, recimo, ali ga razbija trema i ti treba jedan savjet da mu daš. Koji savjet bi to bio? Mislim, nije Dođe kaže pomozi mi, kao jel bi znao nešto onako na brzinu samo u letu da mu kažeš? Pa, znaš šta, tu čovjek mora da se, ja mogu njemu kažem opusti se, ništa ne može da se desi loše, to ne može da se reši tako, to se ne radi instant. Dakle, ne može on sad kao, da, upravo si više nemam tremu. Kao i za one neke stvari kažu to ti sve iz glave, pa dobro možda ide iz glave, ali ne može to sad kao aha sad ja znam to mi iz glave, više nemam taj problem. Ne, ti imaš i dalje taj problem i sve je to, dakle to je postepeno je dolaženje do toga, on to mora da osvesti, da provuče kroz sebe i tako dalje, mislim mora da se reši, to jeste velika prepreka, nije sad kao a da ti fenomenalno pevaš ali imaš tremu, nema veze, super si, imaš tremu, moraš da je rešiš nekako jer te parališe. Odlično, možeš da se predstaviš našoj publici koliko već ne znaju za tebe? Moje ime je Viktor Savić, ja sam glumac. Eto, tako da ja se nadam da je nekom ovo pomoglo, meni jeste. Ti si tu dete u 6 godina. Mi smo trenutno u hotelu. Pazite nered, pazite, ovo je moj nered, ovo je njegov nered, znači ja sam 300 puta veći svinja od njega, ali iskreno, brate, mislim, ovo je šminka. Da, spremna sam da smaram ljude. Inače, vidite kako nam je lep pogled iz hotela. Iskreno, meni je lepo. Plus super svetlo za selfie. Idemo u Passivity, idemo u pravi studio. Mi smo, da, želite da vidite moju facu pored sve ove tehnike. Mi smo u studiju trenutno, ja se izvinjavam. Vidite što je lepo. Hoće na poklon da mi daju ovako nešto. Baš bi mogli. A sad ja baš ne razumem, Stefane, šta je ovo? Zvučnik. I šta je ovo dole? Zvučna kartica. Znači, koja prilika da vidiš sve ovo, zato što realno retko ko ima priliku da se ovako lepo provede. Ovako lepo studija. Je li ovo kao ona za DJ-a kada praviš bitove, pa? Pa ne samo bitove, koji god efekt staviš. Aha. Je li neko žedan, pošto... Koga sam dobila? Leona?
Odlično. Ja mislim da. Samo Leon, moj omiljeni taman, izvini Stefane. Neću odbiti priliku da sednem, naravno. Sad ću ti ih pustim da rade šta god žele, zato što ja se ne razumem ovo. Eventualno ću pokušati da snimim neku pesmu dok ne gledaju, ali... Mi smo u Basivitiju i predrag je svim ljubim. Kako vam je ovdje, vam se svidjelo? Fantastično. Fantastično. Kao dete u igronici. Vidite ovi izolacije, šta je to? Ups. Neću da ga pipnem, da odlomim nešto. Puno vremena da se napravi. Da, ono stiropor isečeš i... Gledajte u Keja, gledajte u glavnog čovjeka ove prostorije. Vidite ovu facu ovdje. To je broj 1 ovdje čovjek. Mi smo bili te noći kada smo se stopili, srce bomba, kuca u ritmu bita. Ajde pokaži. Pa ne znam, ti pokaži zato što mi je glupa. Hoćemo konovo s ovdje. Da, bolje vam. Ako kože uvek u frižide svega mortadela i nutella, njam, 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 njam. Ako kože uvek u frižide svega mortadela. Ćao! Mi smo, ja kao voditeljka, žao mi je, ali pitanje je dobar audio. Inače, hteo je da padnem preko njega. I ovo su inače moje maramice, ne hotelske, zato što imam alergije. Sada idemo da vidimo kako je našim takmičarima, šta će da rade i tako to. I vidimo se uskoro. Ja sam sa našim dragim takmičarima. Ćao! Kako se osjećate, moram da vas pitam? Nama je jako divno i mi bi ovako bukvalno još jedno mjesec dana minimum, tako da eto spremamo se i nadam se biti okej. Jel napeto? Imate tremu? Da. Ne, u stvari ono kao. Znaš kao, je li glupo da kažem ne? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Da, tu sam sa mikrofonom zato što mogu me bolje čujete verovatno. Ja obožavam ove male viršlice, meni su one top. Tu su nam i muzičari. Koliko neprijatno, tako da sada imamo pauzicu malu i uskoro nastupaju. I završili smo s ručkom, sad tražim koga će sljedećeg da maltretiram. Kao što vidite, atmosfera je trenutno dosta opuštena, zapravo masa uopšte nema tremu koliko sam mislila da će imati. Mogu nešto da vas pitam za Colin kanal? Okej, samo ne bezobrazno pitanje. Baš smo tako i planirali. Zašto ste izabrali njih dvojicu? Mene to zanima. A ne devojku? Ne. Njihova energija koju su davali je bila cool i onda smo mislili da sa njima može nešto da se uradi. Apsolutno se slažem. Mi smo s Leonovom grupom trenutno. Ili kako su lepi, svi ste u žutom, crno-žuto. Jesmo. Jeste planirali to ili? Uopšte. Stvarno. Ima energije. Telepatija. Leon ima tip, ja bih rekla. Ajde, vidi kako si lepa. No ja, kriška. Jel možeš da se, kako da se ne vidiš? Ne želim da pevam. Ima ko. Sad će da nam pevaju Leonovu pesmu. Prošlo je vreme nas, jer mnoge si nervirala, kog si htjela ti si imala. A sad gledaš u mene, želiš za sebe, prošlo je vreme nas. Oh my god, uf. Ja došla kao, samo Pisces nismo intervjuisali, tako je zovem jer je riba u horoskopu, ja sam. I ona kao, ja sam samo lepa. I ona kao, same. Sara ima tip, ja sam rekla. Ti voliš ove povučene, ono. Realno jeste, svi su onako mirni i jako su lepo. Da, svi smo, mislim vas troje. Ja pričam sa Ivanom koji je iz Leonove grupe. Ja kao, dobro što ih je Sara okupila da je neko od njih kod vas pojeli biste ga. Ona kao, sreća Sara vas je onako skupila. Možda smo ja i Viktor mirni, ali Peđa je Beyoncé. Može, da.
Znači, fige, neće niko da ispadne, to me je point. Ja ih gledam onako i samo kao, hoću da ostanete svi, znaš, ona kao. A Peđa kao... Kidaju bukvalno. Prekinuli če sam ja došla. Volim što si ti tipa, ovo nije moj žanr. Šta misliš, jel imamo zvezdu buduću ovdje? Nemamo, i to imamo mnogo njih. Mnogo njih. Jel imaš favorita? Sve su ovo zvezde. Ili su svi podjednaki? Svi su podjednaki, znači svako je na svoj način najjači. Kako si zadovoljan svojom grupom? Vrh, stvarno su vrh. Baš sam se oduševio, neko su se baš ispojili kao da su u grupi, bukvalno. Birao si one onako malo napadnije, ekstrovertne likove, je li to kao tvoj stil, ukus ili? A da, u suštini ja sam gledao da svako bude nekako poseban na svoj način i da bude originalan, tako da zbog toga sam njih izabrao. Odlično, hvala ti, čuli ste. Imam kremu, baš imam kremu. Demoliraš za oproštaj i ako znaš, znam da ti se promašaj, Ovaj finalisti. So proud. Znači, ovo mi je sve vreme bio moj kuca. Pomagao je sa snimanjem. I da, znači, završilo nam se polufinale, pazite ovaj efekt, kao onaj Snapchat efekt, ja sam crvena bukvalno. Ali sakrivam u buljice, tako da ono. Znači, toliko talentovanih ljudi, ja sam oduševljena, stvarno. Ja kada sam pričala sa Stefanom kao, pa ko želiš da pobedi, bukvalno ne znam. Znači, toliko su mi dragi ti ljudi, toliko su talentovani. Pazite ovaj pep talk, ja živim za ovo. Hi! Ako postaneš popularna, seti me se. Ako budeš next X Factor. Hoću. I Ivana posebna. Ovo je posebna. Da, mi ćemo da se družimo. Ok, ljudi, znači, upravo sam se vratila. Znači, koliko sam premorena, ali toliko mi je drago što sam zapravo mogla sve ovo da vidim, mogla da budem deo ovoga. Mnogo mi je drago zbog ljudi koji su zapravo prošli dalje. Krivo mi je što nisu mogli svi da prođu zato što bukvalno gotivim pola mase tamo, bukvalno da je na meni da glasam. Ja ne znam stvarno za koga bi glasala, zato što su mi svi toliko cool. Ja bih trebala da odjavim ovaj klip sada. Kao što vidite, pozadina je brutalna, tu je moj peškir na tufnice. Tako da, mi sigurno u sledećem klipu.